Zdravo ljudi, moj gost je Nemanja Lakić koji radi aplikacije bez kodiranja, aplikacije za mobilni. On to radi i uči druge ljude kako se ovo radi i pozvao sam ga da vam objasni o čemu se ovde radi, zato što ovo je sad velika prilika. Svako od vas može nauči da pravi mobilne aplikacije, da radi to ili za sebe ili za klijente. Nije ništa komplikovano, ne treba da budete programeri, rade ljudi koji nisu programeri, Nemanja nije programer. Ako ste ikada sklapali sajtove u nekom page builderu ili slično, tog nivoa je ovo kompleksno. Znači, tako da, evo, hteo sam da popričam oko svega ovoga. Nemanja ima svoj kurs na Masterboxu, ima svoj kurs i na engleskom jeziku za ove stvari, gde uživo pred studentima pravi kompletne 2 aplikacije. I ajde za početak, evo, da kažem, znači ti nisi programer, je li tako? Tako je, da. Ja sam generalno zakoračio sve digitalnog marketinga kao copywriter i to ti negde, da kažem, i najbolje znaš, zato što si ti bio nekde prepoznat taj talent koji si imao za pisanje. Jest. Nakon toga... Samo da kažem, Nemanja je jedan od najboljih copywritera koje ja poznajem. Hvala. Ali evo, sada pravi aplikaciju, zašto da ne? Tako da, eto, tu je odmah odgovor na pitanje, ukoliko ste se dvoumili da li mogu da pravim aplikacije, ako sam iz neke druge branše, da, možete. Da. U suštini, zakoračio sve digitalnog marketinga, dakle, kao copywriter, nakon toga sam otvorio svoju marketing agenciju, Your Sales World se zove. I da kažem, tu sam negde godinama se bavio i copywritingom i izradom web sajtova i tako dalje, jer ja sam osoba koja voli da kažem, da zađu sve negde branše pomalo i da nauči, barem od svega pomalo, da bi znam kako funkcioniše celokupan proces. Od samog iskustva za programiranje apsolutno nemam ništa, poznajem malo nešto HTML i CSS. Tako da, bio mi je poprilično veliki izazov da dođem do, da kažem, stvaranja svoje prve aplikacije za mobilni telefon. Ajde pričamo o tome. Eto, ja znam priču, ali da čuju i ljudi. Znači, kako je došlo do toga ti napraviš svoju prvu aplikaciju? Ako se ne varam, tvoja devojka je htjela da napravi aplikaciju za fitness, ti si joj natražio ko to može da napravi, kad si shvatio da je preskupo, rešio si da sam to izvedeš, ali tako? Jeste. Što se tiče samog tog, da kažem, ja sam to već spomenuo na kursu koji je na Masterboxu, ali evo ukratko za one koji možda nisu pogledali taj kurs, koji ne znaju tu priču. Dakle, pre, da kažem, eto, nekoliko godina, moja tadašnja devojka, sadašnja supruga je, da kažem, želela da ima svoju aplikaciju za fitness, pošto je ona neko ko, da kažem, prodaje online trening i bavi se sa tim, da kažem, segmentom. I meni je bilo to negde zanimljivo da vidim kako bismo mi mogli da opet marketinški napredimo to, jer kad pogledamo, realno postoji mnoštvo fitness trenera koji prodaju opet, da kažem, svoje planove, ali i onda bi se tu možda izgubilo negde u moru ostalih. Da. I ona je negde tu spomenula aplikaciju. I ja sam rekao da to je bukvalno prava ideja, jer bi se pojavila među prvima koja bi imala neku svoju fitness aplikaciju. I dalje jako malo trenera ima svoje aplikacije. I dalje, bukvalno. Ja sam govorim da naprave, ali svi su u fazonu kao, to mi je Space Shuttle. To košta i to je nemoguće da se napravi. I to je nemoguće, da. Isto sam tako i ja mislio. I sada da se vratim na tu priču. Znači, ja sam odlučio, ajde, pošto se njoj u tom negdje periodu i bliže rođendan, odlučio sam da iznenadim da dobije svoju fitness aplikaciju. Bravo. Nisam otprilike ni imao, da kažem, toliku predstavu, koliko otprilike može to da košta. Okrenuo sam, da kažem, 3-4 developera koji se bave time. Najjeftinija ponuda mi je bila 4.000 evra. To je bila bukvalno, znači, basic aplikacija. Da. A najskuplja je bila 10.000 evra. Vjerojatno bi 4 izašlo na 10 sa dodacima i sve ostalo. Da, posle kad bismo vidjeli što smo dobili za 4, apsolutno ne bismo dobili ništa. Vjerojatno samo interfejs. I u suštini, ja kada sam to sagledao, ja sam opet, kažete, ili koji voli da uče nove stvari, rekao, čekaj, ovo je isplativo poprilično, daj da ja krenem to da učim. I sednem ja, naravno, kao i svako od nas, pogledam par YouTube videa, odem kupim par nekih kurseva vezano za programiranje aplikacija.
Jer ja sad kao ubeđen, sad ću ja to sednem, a šta je to, sedneš pola sata, pogledaš što je i tako napraviš. Znači ti si prvo htio da programiraš. Jeste, da. Dobro. Iako kažeš ti ne znam to da radim. I generalno, kad sam ja u stvari pogledao šta je tu suština cele priče, video sam da tu ipak trebaju godine. Znači, bukvalno ne meseci, nego godine, da bi ti postao jedan vrstan developer, da bi mogao da zaista uradiš sve ono što je negde neophodno. Što poželiš, da. Tako je, za jednu aplikaciju. Tako da, eto, prvenstveno skidam kapu svim ljudima koji su, recimo, možda gledaju ovaj video, a developeri su svaka čast i jasno mi je zašto to toliko košta. Tako da sam odustao od te negde ideje, ali, kao što sam malo prespomenuo, znam da radim web sajtove i najviše koristim WordPress, odnosno Elementor, jer je to opet sistem drag and drop. Jasno. I ja sam fan no koda. U jednom trenutku mi je sinula ideja, čekaj, ako postoji nešto kao što je Elementor za WordPress ili tako, ima neki određeni page builderi, sigurno da postoji nešto što će ti pomoći da tako isto napraviš i mobilnu aplikaciju. Da. I proveo sam bukvalno jednu celu noć, sećam se, ležim u krevetu, uzeo sam telefon i na Google sam tražio različite platforme. I u tom trenutku sam pronašao jedno 6-7 različitih platformi koji se, da kažem, omogućuju da se napravi aplikacija bez kodiranja. Međutim, sve su delovale nekako smešno, previše basic, previše, da kažem, ograničenja koje imaju, ili sa druge strane su bile više kao low code platforme, odnosno mogo se da uradiš jedan deo bez koda, ali da bi finalizirao nešto treba ti opet deo koda. Da. I onda sam tu malo se razočarao, rekao, nema ništa. I kako sam dalje tražio, našao sam platformu koja se zove Adalo. I na toj platformi, kada sam napravio svoj nalog, prvenstveno kada sam pogledao njihov website, kada sam vidio na koji se sistem pravi aplikaciju, mislio sam da je to laž. Rekao, nema šanse, rekao, ovo je samo marketinški trik. Kada sam napravio svoj nalog i kada sam krenuo tu faktički da radim, zaista sam vidio da jeste tako kako su oni upravo to prezentovali. Jedna bitna stvar odmah, da pošto će to ljudi prvo da pitaju. Znači, preko te platforme može da se istovremeno napravi aplikacija i za iPhone i za Android, je li tako? Da. To je izuzetno, to je dobro pitanje i izuzetno važno, zato što vi putem platforme koja se zove Adalo možete napraviti aplikaciju i da je objavite i na App Store i na Play Store i pri tom možete koristiti PC. Vi ne možete, ako sada ste developeri, ako programirate aplikaciju, vi morate preko MacBooka da radite kako biste objavili na App Store. Jasno. A ova platforma daje mogućnost da radiš na čemu god, jel? Na čemu god da radiš i možeš da objaviš i svoju iOS i svoju Android aplikaciju i to je mene oduševilo u tom smislu. Da. I što se tiče same, da se vratim opet na taj prethodni deo, kada sam ja opet otvorio tu platformu i pogledao, ona je faktički nova, ona je, ja mislim, 2018. godine, mislim, to je sveža platforma, a ja sam napravio tu aplikaciju 2020, tako nešto. Ušao sam na tu platformu i sve je to dobro delovalo, međutim, neke trivialne stvari, kao što su neke akcije obične ili baze podataka ili forme i slične stvari, što će ljudi vidjeti u kursu. To nema, a? Ne, ima, ali je bilo, opet nisam mogao da shvatim na koji način funkcioniše, jer ne postoji. Da, nije dokumentovano dobro. Da. Nije dobro dokument, imaju oni neke na sajtu, imali su oni tada neki blog njihov, imali su oni neke explainere, ali to je sve, da kažem, površno i nije dovoljno. Tako da je meni trebalo, verovati ili ne, oko 6 ili 7 meseci da ja napravim tu prvu aplikaciju. Ja sam teo to da napravim za rođendan i krio sam o njoj, međutim to je bilo neizvodljivo. Da, ja sam na kraju njoj za rođendan rekao, ovo ti je deo aplikacije i ja radim na tome. Ali čak evo sad, odmah pitanje, tebi je trebalo jer nisi imao ni kurs, ni podršku, ni ništa. Sad sa tvojim kursom i da ti nekog drugog obučavaš, koliko treba nekom drugom, ko nije programer, da napravi svoju prvu aplikaciju? Ja ću biti iskren, sad koliko god to, da kažem, možda zvučalo neverovatno ili laž ili bilo šta, ako prođete moj kurs i odgledate, bukvalno svih ima 12 sati materijala.
Jer ja sam detaljista i volim sve da pokažem kako jeste. Iskreno smatram da u roku od 10 do 15 dana vi možete da imate vašu aplikaciju. Wow. Kada kažem 10 do 15 dana, to može bude jedna basic aplikacija, da prođete kroz osnovne funkcionalnosti, koje pokazujem na kursu, jer moj kurs je koncipiran tako da ljudi koji prvi put se susreću sa platformom, da se upoznaju kako da naprave, recimo, jedan prototip aplikacije, kako da testiraju neke stvari, kako da pređu sa ekrana na ekran, da shvate bazu podataka, kako to sve funkcioniše u okviru jedne mobilne aplikacije. Na kraju, kako da je objave na App Store i na Play Store. Recimo na kursu na Masterboxu ja pravim aplikaciju za učenje stranih jezika, a na kursu koji se snime na engleskom jeziku, prva polovina kursa pokazuje isto to, ali druga polovina kursa je kreiranje fitness aplikacije, gde postoje, da kažemo, neke dodatne funkcionalnosti o kojima nisam pričao na Masterboxu. Tako da tu je jedna celokupna zaokružena priča. Prijedlog ljudi pogledaju prvo na Masterboxu i onda da pređu na ovaj tvoj opširni kurs. Apsolutno. Da. Znači, na njima je odluka, oba su, da kažem, kompletna. Da. Imaju od prvog koraka do posljednjeg koraka, jer takav koncept, ja to potpisujem, ne postoji nigde, zato što sam tražio na YouTube-u, tražio sam na svim živim platformama koje pravi kurs sebe. Imate vi kurs Adala koji traje sat vremena, gde će vam pokazati, to je to i to. Kako jedno dugme da napraviš. Tako je. Ali ovako kompletan kurs ne postoji, zato što, evo, recimo dajem banalan primer samo, kada sam objavljivao na App Store i na Play Store aplikaciju. Prvi put kada sam objavljivao, trebalo mi je 6 sati da objavim aplikaciju, zato što nisam znao kako to funkcioniše. Za Android je toliko lakše, ali kad je u pitanju iOS, kad je u pitanju Apple, oni su mnogo rigorozni. Da. I jednostavno je trebalo mi je dosta vremena da shvatim. Znači, oko 6 sati mi je trebalo da objavim samo aplikaciju. Sada to pokazujem na kursu, bukvalno kako završim za sat vremena opet. Da. I ako pratite te korak isto im pokazujem šta su, meni se desilo kad sam objavio aplikaciju da su mi 3 puta odbili. Jer ja nisam znao, hej, ovdje ti nije ovo dobro, ovdje ti nije dobro ovo, ja ne znam ni šta je to, a nemaš nikoga da pitaš. Da. I sada sam im pokazao kako da objave, pokazao sam im isto tako na šta da obrate pažnju kad objavljaju aplikaciju i na šta da obrate pažnju pre nego što, da kažem, publishuju, odnosno, da kažem, objave sa te platforme aplikaciju da bi dobili jedan produkt koji se dalje šalje na App Store i na Play Store. Znači, eto, da sumiramo, svako može sad da pravi svoju aplikaciju. Bukvalno. I to su aplikacije u rangu ozbiljnih aplikacija, nešto za nekretnine, za dostavu hrane, za sve što vidimo u suštini. U suštini, moja preporuka je za recimo male i srednje preduzeće, odnosno preduzetnika, ako imate neki sopstveni biznis, fitness treneri, ako hoćete napraviti neku aplikaciju koja će da edukuje ljude, ako hoćete napraviti neku dating aplikaciju, i to je sada izuzetno aktualno u svetu, ako hoćete napraviti aplikaciju koja će imati, ne znam, neki daily quotes i slično tome, za poručivanje hrane i slično tome, to da. Ono što bih odmah skrenuo pažnju, zato što sada pošto ti sam znaš par stotina ljudi već prošli kroz kurs na Masterboxu, ja sam dobio odmah upit, kako ja sad da napravim novu ogromnu društvenu mrežu. Nije to platforma za to. Znači, to je ipak potrebno da postoji neko programiranje, ne neko, nego ozbiljno programiranje da biste to realizovali, ali da napravite nešto što će da napredi vaš posao, apsolutno. Vraćam se opet na to, fitness treneri. Postoji sad mnoštvo fitness trenera, uzmite ljudi i napravite svoju fitness aplikaciju. Prvo ćete zvučati ozbiljnije. Ili da im napravi neko ko je kod tebe završio, tako? Apsolutno. Jer će to koštati manje za početak. Upravo to. Znači, imamo opet, da kažem, ekipa ljudi koja je završila kurs, koja je spremna da radi u samom Madalu, tako da opet se vraćam na tu temu. Ako hoćete da pokrenete neki sopstveni biznis ili, to što si upravo ti rekao, želite da se bavite kao freelancer izradom aplikacije, ili čak imate po svetu mnoštvo ljudi koji su zapravo napravili svoje agencije koji se bave isključivo Adalom i kreiranjem aplikacija u Adalu. Ja sam gledao cene na Upworku, na Fiverru, ljudi koji to rade,
Pa, neki uzme po 10, 15, 20 hiljada eura po Da, aplikaciji. da. Sve zavisi opet od same kompleksnosti. Ono što moramo odmah da razgraničimo. Apsolutno, kada je reč o bilo kojoj no-code platformi ili, evo recimo, opet se vratimo, ne znam, na WordPress i na Elementor. Ti u Elementor možda uradiš, ne znam, 85% stvari. Ako hoćeš da finaliziraš 15% detalja, treba ti neki kod. A recimo kada se radi o ovom segmentu, ti sada možeš da napraviš apsolutno sve da je potpuno, da kažem, negde funkcionalno. Sad opet za neke baš napredne stvari, onda bi već moralo da se ide na neko kodiranje, ali kažem, To je retko. To je retko i nije potrebno da se ljudi upuštaju to, jer ono što, vidite, sad dajem banalan primjer, u ovom trenutku je već podmoranje da imaš svoj web sajt ako si neki preduzetnik i prodaješ bilo šta preko interneta. To više nije stvar prestiža, to je moranje. U roku od 2 godine, ako ne i pre, pošto vidiš koja je ovo revolucija tehnologije i tako dalje, web sajt će se definitivno podrazumevati, ali ono što je sljedeći korak jeste aplikacija. U očima klijenata vaših, prvo ćete zvučati ozbiljnije, kao što ste do sada zvučali ozbiljnije kada imam svoj website, onda opet kao si autoritet neki, sada ćeš reći, ej, uzmi, skini moju aplikaciju App Store i Play Store i to ti je to. Ako recimo hoćeš da prodaješ nešto kao što prodaješ sada preko web shopa, napraviš jednostavno putem Adala aplikaciju gdje možeš da prodaješ garderobu, šta god, maske za telefon, nije bitno, šta god da se prodaje može se iskoristi. I dobra stvar za ljude koji zavise od Instagrama, ne znam, da li će Instagram da im banuje profil, banuje reklamu. Tako je. Ovdje treba samo da grade bazu ljudi koji imaju njihovu aplikaciju i ne može niko da ih banuje ako su stavili tu nešto što se ne sviđa Instagramu ili tako. Upravo to. Ono što je velika prednost jeste što opet vi kada, recimo, pokrećete Facebook Ads ili Instagram Ads, nebitno, svakako imate mogućnost, vidjeli su ljudi koji su, da kažem, ušli malo ozbiljnije u sam Business Manager na Facebooku, imate opciju puštanja kampanje koja se odnosi na instalaciju aplikacije. I možete direktno da dovlačite saobraćaj na vašu, da preuzimaju vašu aplikaciju na App Store i na Play Store-u. I sad kad smo već kod tog dela, ono što je jako bitna stvar da se napomene, vi možete da monetizujete vašu aplikaciju, odnosno možete da stavite da se ona prodaje na App Store-u i na Play Store-u, tako da ne pravite je, da kažem, za džabe, nego jednostavno pravite da uzmete i da zaradite od same te aplikacije koja vam posle može biti pasivan prihod, poprilično lep, zavisno šta ste uradili. Znači ja mogu da napravim aplikaciju koja recimo ima, ne znam, neke opcije koje su besplatne i neke koje se plaćaju i da unutar aplikacije mogu da dokupim te koje se plaćaju. Apsolutno može. Sada, jedna jedina, da kažem, mana je što se to na ovoj platformi radi uglavnom preko Stripe-a, a ovde, da kažem, našem prostoru Stripe, nažalost, nije dostupan. Kada pričamo o tom subskripciji, ali možete da prodajete, recimo, pre nego što neko preuzme, možete da prodajete aplikaciju za $10, za 20, za 30, to nije bitno. Znači, u proseku neka vam svakog dana skine jednom neku aplikaciju za $10, imate mesečno $300, da je najbanalniji primjer pasivnog prihoda koji vam tamo negde stoji. A da ne pričamo nekim, ako se krenete ozbiljnije baviti s time, pa se zaokruži priča sa celim marketingom. Pa dobro, i subskripcija može se reći preko Stripe-a, znači. Može, da, preko Stripe-a. Stripe se može nabaviti iz Srbije, ima načine preko... Tako je. Znamo već koji su načine. Jest. Super. Eto, ja sam te pozvao da ljudi vide uživo, pošto možda neki misle da je to nemoguće. Da. Ljudi, ceo taj no code, da kažem, je jedan pokret koji se pojavio. Ja se sjećam kad se taj pokret pojavio još pre jedno 5 godina, kada su prvi neki bili baby koraci u tom pravcu i kad su ljudi govorili, nema toga ništa, neće to nikad moći bez programera. Neće zaživeti. Ali evo, gledam te platforme kako su napredovale vremenom i Adalo i, mislim, u stvari, ja preko tebe znam za Adalo. Gledam koliko su napredovali i koliko su stvarno sada omogućili da je to realnost. Da. Tako da, ljudi, u svakom trenutku treba da pratite šta su novine, trendovi, šta je to što vi možete da znate, a što većina ljudi na ovom svijetu dalje ne zna da to postoji.
jer tu, po mom mišljenju, leži jedan potencijal za biznis najbolji mogući. Znači, samo treba budete uvek korak ispred ostalih i da znate ono što drugi ne znaju i to je najprostija ideja na svijetu. Jeste. Mislim, opet ću se vratiti na tu temu, ja sam prvenstveno neko ko je detaljista i sjećam se da je posle kursa na Masterboxu, stvarno, ja hoću prvo da se zahvalim svim ljudima jer ja dobijam, ne znam, već zadnjih godinu i po dana koliko je kurs aktivan, na gomile pozitivnih komentara i pokazat ćemo ih generalno i u videu, ali hoću da se zahvalim ljudima i želim baš da istaknem komentar od jedne žene koja je bila, ajde kažemo, jedan neki negativan komentar u smislu previše je to Nemanja išao u detalje, to je bilo više odugovlačenje i tako dalje. Ja sam neko koji je detaljista i prvenstveno ja volim da pokažem svakom, bukvalno, uzmi miš levim klikom prevuci ovo ovdje. Da. Zašto? Zato što, evo recimo, desilo se to da jedna žena je rekla, ja sam pogledala to u tvom videu, ali izgubila sam pre toga 4 dana zato što nisam znala kako da, ne znam, grupišem određene elemente, što treba držati shift dugme. Mislim, to su banalne stvari, ali opet su izuzetno značajne. Da. I meni je cilj da svako ko prođe, što i jeste tako, svako ko prođe kurs, on zna upravo da napravi tu aplikaciju. Za dalje neke funkcionalnosti, za dalje neke stvari svakako mora da se unapređuje, moraš da sam testiraš, a svakako i ja planiram naravno da ubacujem novi materijal. Dakle, kod mene je, da kažem, zaista kompletan kurs, ne kažem da je perfektan, nisam ni ja perfektan, ne kažem da je to najbolji kurs na svijetu, ali je bukvalno sve ono što sam ja znao i sve što znam, sve sam pokazao ljudima da ih bukvalno nacrtam kako mogu da urade aplikaciju, iako nikad nisu ni čuli za takvu neku platformu, niti probali nešto. Da, evo, da ne bude da on samog sebe hvali, evo ja ću te ga hvalim. Znači, feedback koji smo dobili od ljudi koji su dali njegov kurs, zato što ljudi na Masterboxu prosto, oni tu dođu, imaju ceo spektar kurseva i onda gledaju ono što možda i ne bi pogledali inače, jer im je sve dostupno. I onda ljudi koji inače ne bi možda planirali da gledaju ovakav kurs, krenu, puste prvih par lekcija, kao ajde baš šta priča ovaj Nemanja. I onda nisu ni možda pomišljali da to uče, zainteresuju se i pogledaju sve do kraja i počnu da se bave time. To se recimo desilo u velikom broju slučajeva, što je meni super signal. Pod jedan, znači, ljudi koji nisu programeri, nauče te stvari, i pod dva, zainteresuju se. A evo iz iskustva i ti i ja znamo da ne može svako da bude dobar predavač za tebe, kao i za mene. Ljudi govore da si dobar predavač. To mislim da je najvažnije sad. Da li je neko stručnjak ili nije, to je drugo. Ali biti dobar predavač, to je nešto što je nezavisno od toga. Baš tako, da se ti trudiš da preneseš znanje koje ti imaš. Da. Tako da, slažem se u tom nekom smislu sa tobom i zaista i dobijam, baš puno tih komentara. Jer ljudi prepoznaju, to mi je najčešći komentar, kaže, meni se sviđa ta energija tvoja, kako ti to sa uživanjem prenosiš. Znači, nije to sad toliko dalje, to moja prevelika stručnost, znači, da li sam ja sad neki najbolji lik na svetu za pravljenje jednog kod aplikacije, sigurno da ne. Ali, taj moj način na koji se ja trudim i mislim da se to zaista i vidi, jer ne možeš ti danas da slažeš ljude, jer oni osjetit će, ako si ti samo došao tu, ajde da vam ja pokažem i da ja idem kući. Znači, ne radi se o tome, radi se o tome da zaista želim da naučim ljude. Jer, opet bih napomenuo, to sam čak i rekao, mislim, u jednoj od lekcija, to je na Masterboxu, vi, sad kad pogledamo jedan, da kažem, generalno digitalni marketing, postoji milion branša koji se vezuju, SEO, Facebook ads, copywriting i tako dalje. Mislim da su manje više sad poprilično zagušene sve te delatnosti, a ona koja bukvalno vapi za ljudima je upravo ovo, a koja je usko opet povezana sa digitalnim marketingom, jer opet kažem, za 2 godine će se prebaciti bukvalno celokupan trafik sa web sajta na aplikacije. Tako da mislim da je dobra prilika za učenje. Okej, ljudi, evo, ovo je bio Nemanja, znači još jednom imate njegov kurs na Masterboxu, imate i njegov kurs na njegovom sajtu još opširniji. Bacite pogled ako vam deluje interesantno, ako mislite da bi ovo mogli da radite, odlična priča.
Eto, tebi hvala, pa vidjet ćemo se za, šta ja znam, 6 mjeseci, godina dana, napravimo neki presek, Da, šta se desilo dalje i tako to. može. Dogovoreno. Hvala ti, Istoče, Hvala na tebi. pozivu.